Promocija knjige, evo je knjiga kod mene, dakle, zove se Filmoskopija, odabrani tekstovi o savremenom srpskom filmu od 2010. do 2023. godine, predstavljena je u Hartefakt kući u okviru 29. festivala autorskog filma u Beogradu. I sad je pitanje, koji su se filmovi i tekstovi našli među 32 analitička teksta? Jedan od autora, urednik, koordinator Filmoskopije, Dejan Prčić je moj gost, dobro jutro i dobrodošli. I kada se uopšte pravi analiza filma, prvo, je li ovo analiza filma? Tako je, znači, tekstovi u knjizi su konkretno eseji i kritike, samo što mi nismo pravili distinkciju između kritike i eseja, nismo napomenjali ovo je kritika, ovo je esej. Razlika je to što kritika uvek mora da ima vrednostni sud na kraju, esej ne mora. Dobre. Mora da pravi nekakvu analizu, tako da u knjizi smo to, urednik knjige Nikola Radić je napravio da se manje vidi ta distinkcija, ali na sajtu odvajamo vrlo jasno šta su kritike, šta su eseji i tako dalje. Dobro, ali šta mi saznajemo iz ove knjige? Pa prvo saznajemo negde, može da se uoči, mi nismo pravili generalne, kako da kažem, nekakav generalnu analizu srpskog filma u proteklih 13 godina. Prvo zato što Filmski centar Srbije je izdao izdanje Kritički vodič kroz srpski film od 2018. do 2023. čini mi se. Prvo izdanje bilo od 2000. do 2017. gde su napravili vrlo jedan opsežan katalog svih drugometražnih igranih filmova napravljenih u proteklih 23 godine. Tako da mi nismo pravili negde opštu sliku, izabrali smo filmove kako negdje piše u predgovoru, pošto je Filmoskopija mlada redakcija, sastavljena od mladih filmskih kritičara. Napravili smo tekstove o filmovima koje su pravili mladi autori. E sad ima jedna distinkcija, Nemanja Čeranić, reditelj, je rekao da si ovde mlad dok ne odeš u penziju, tako da je pitanje ko su ti mladi ljudi, ali negde, da kažemo, do 40 godina autori šta su napravili. Znači, to su negde njihovi debitantski filmovi koji su izašli u proteklih 13 godina, a sa tim da smo pisali i o studentskim filmovima i kratkom metru, u kom se generalno manje piše, manje se distribuira po bioskopima, skoro gotovo da ga nema, kao i dokumentarni film, tako da smo negde odlučili da pišemo o filmovima koji nisu toliko zastupljeni u medijima i u mainstreamu, ajde da to tako kažemo. Dobro, stvari da ih negde osvetlite. Tako je. A smatrate da su ti filmovi vredni pažnje zato što su dobri? Oni apsolutno jesu. Mi imamo u redakciji jednu krilaticu da o nekim filmovima koje smatramo lošim uopšte i ne pišemo i da je to naš sud. Dobro, zato što kad kažu filmska kritika, onda uvijek mislimo, kako sama reč kaže, ajde da nešto kritikujemo pa ćemo pisati o nečemu što je loše, a u stvari ovde je poenta potpuno drugačija. Potpuno drugačija. Filmska kritika može da govori o tome zašto je nešto zapravo jako dobro i to je i zadatak negde kritike, da argumentuje i da na kraju donese taj vrednostni sud, ali da argumentuje zbog čega smatramo to filmsko delo dobrim ili lošim. Znači, može da ide i u jednom i u drugom smeru. Ali sinoć je promovisana, sinoć je bila promocija knjige. I nekako mi se čini da kad imaš film, pogledaj film, gledaj što više filmova, ne čitaj o filmu. Pogotovo u ovo moderno doba, filmska kritika je danas maltene statistička greška u našoj zemlji. A zašto je ona važna za jedno društvo? Važna je, sinoć je baš na promociji jedna autorka rekla, superstar filmska rediteljka, rekla je kako su dugo imali osjećaj da kada stvaraju i film izađe i desi se to uzbuđenje, i onda ništa ne ostane zabeleženo o tom filmu, kao da to dođe do pitanja kome je to bitno, kome je bitno ovo što mi radimo. Zbog toga je kritika važna, zato što na kraju dana taj utisak koji se dogodi u trenutku kada je premijera izvedena, kritika je ono što zapravo ostaje kao zapis o tome i zbog toga je ona važna. Za samu zajednicu je važna, zato što same autore može da izazove kada pročitaju nešto o svom filmu, pa dobiju nekakvu drugačiju perspektivu od one u kojoj su oni bili 7, 8, 10 godina dok su radili taj film. To, ako je kritika dobra, može dosta da pomogne i njima da se preispitaju, pa čekaj, možda nisam hteo ovo da kažem na taj način, možda je zapravo to, pa onda se otvara nekakav dijalog, što je suština, da se dođe do nekakvog dijaloga o tome. Zato je filmska kritika važna. Ona jeste danas skrenuta na neki način, pogotovo zato što influencing dosta tu pomaže. Danas su komentari kratki na Letterboxu mnogo zastupljeni i ljudima privlačeni od toga da čitaju nekakav tekst. Još pogotovo ako ide u neku akademsku sferu, to gotovo jako malo ljudi to zanima. Ali je izuzetno važno i za samu zajednicu i za... A čekaj da vidim koliko ima lajkova, koliko je ocenjen na... Koja je ocena toga, da, na onim sajtovima filmskim i onda ću da smislim da li ću da gledam ili ne, a to da pročitamo filmsku kritiku, ali u svim zapadnim zemljama
razvijenim, filmska kritika i filmski kritičari su izuzetno cenjeni i nalaze se u najboljim i danas časopisima i dalje, najboljim časopisima i na najboljim portalima. Dakle, samo mi to tako nekako, kao ajde, nije mnogo važno. Poslednjih 20 godina je jako malo zapravo sistemski rađeno na tome da se i pojavila se ogromna rupa i zato mi kad smo se pojavili 2019. godine, osjeća se u samome snafu, se osjeća nekakva radost da sad postoje neki ljudi, postoje nekako uzbuđenje da kad se desi premijera, ljudi imaju potrebu sad da vide šta je sad o tome pisano na Filmoskopiji. Kod vas. A u stvari Filmoskopija je portal filmske kritike, nastaje pod pokroviteljstvom Filmskog centra Srbije i radite, kao što kažete, od juna 2019. godine. Piše ideja projekta razvijanje kritičke misli kod mladih. Koliko ste kritičkih tekstova uopšte i tekstova napravili u poslednje 4 godine? Pa sad već preko 500. Imali smo negde kad smo radili poslednji presek, to je bilo pre samog uređivanja ove knjige, bilo je oko 400 tekstova ove godine, znači oko 500 tekstova ukupno. Tu su bili dakle kritike, eseji i intervjui. Ponekad radimo intervjue, međutim to je manje zastupljeno kod nas, zato što u okviru samog sajta su i kolege radili intervjue sa drugim autorima, tako da smo se mi pretežno koncentrisali na to da radimo kritike i eseje. Dobro, ali kada ste birali filmove, koliko ste njih izostavili, a želili ste i o njima nešto da napišete? Koliko ste filmova uopšte obradili? Obradili smo, pa negde otprilike koliko i tekstova, verovatno možda malo manje, ali negde oko 300 filmova. A toliko, jel da? Dosta filmova, zato što smo mi pisali. Prvo veliki je problem, mi smo se pojavili 2019. godine, dosta i značajnih filmova izašlo do tog perioda. I to ne pričam o od 2000. pa do 2019. pa čak i od 2010. koju smo mi uzeli negde kao liniju od koje počinjemo, ali smo obradili dosta, dosta filmova. Pisali smo o dokumentarnim filmovima, o dokufikciji, hibridnim formama i o raznim žanrovima, ali kažem to pogotovo o studentskim filmovima, negde trudimo se da ispratimo i te mlade kolege koji tek započinju svoje profesionalne karijere, a mnogo obećavaju i potrebno je to negde zabeležiti, a i njima dati nekakav vetar u leđa da znaju da to što rade jeste važno i da postoje neki ljudi koji će to ceniti, pričati o tome, otvarati diskusije i tako. Da, i kada se uopšte priča o srpskom filmu, je li postoji neki film ili filmovi koji su obeležili ovih poslednjih 13 godina? Postoje mnogi filmovi koji su obeležili. Obeležili su to na različite načine i postoje filmovi koji, ne znam, mi u zborniku, evo, na primjer, pisali smo i o Teretu. Teret je film koji je izazvao mnoge reakcije, prvenstveno zbog ideologije koja se tu nameće, ne iz samog filma, nego iz komentara kada ljudi gledaju film. Tako da imamo jednu takvu vrstu obeleženosti, ali imamo sa druge strane i moj jutarnji smeh Marka Đorđevića, koji je, verujem da svi koji su bili na tim premijerama u Beogradu su se osjećali potpuno posebno tom atmosferom koja se dogodila uopšte u tom nekom konačno je došlo do izražaja zašto je bitno gledati film u bioskopu i kakav je taj kolektivni osjećaj koji može da se stvori gledajući nekakav film. Ali imamo Kelte Milice Tomović. Da ne pričamo o filmovima koji nisu dugometražni igrani, koji su malo ostali iskrajnuti u medijima, koji su zaista, zaista, zaista promenili, doneli i između ostalog doveli do toga da naša zemlja bude prepoznata na važnim svetskim festivalima i da te ljude pozivaju da oni rade. To je Mila Turajlić, Boris Mitić i tako dalje. Tako da je sad da ne nabrajam, zaista ima široka lista imen. Je li lepo biti danas deo filmske industrije u Srbiji? Pa lepo je, teško je naravno, zato što kada vidite da nekom je potrebno 10 godina da napravi film, kada vidite da neko napravi dobar film, izuzetno dobar film koji je prepoznat, a onda narednih 10-15 godina ne može da snimi drugi, to je nešto što ipak nekako ostavlja osjećaj. Zbog finansijskih sredstava. Finansijska sredstva, sistem koji nije dovoljno razrađen i tako dalje. Radi se na tome naravno, ali nikada nije dovoljno. I to je sa druge strane uvijek vas podsjeća na to koliko je život kratak i koliko zapravo vi možete da napravite kada radite takvim tempom, ali sa druge strane kada se pojavi neko ostvarenje koje donese nešto drugačije, ne znam, tu je debitanski film ovih mladih autora Siniša Cvetić, Usekovanje, imamo, da li ste vidjeli ovu ženu Matija Glučevića, Dušana Zorića, kada se pojave neki filmovi koji su drugačiji, koji donose nekakvu svežinu, vrlo je lepo biti u ovome svetu, zato što je to zapravo poenta stvaranja, da se... I lepo je kada znamo da bez dobre priče nema ni dobre serije, ni dobrog filma. Danas je jako teško naći, i za razliku od glumaca i reditelja, dramaturge i scenariste, to
To je gotovo nemoguće. Nemoguće naći, pogotovo što na projektima ne radi, uglavnom ne radi samo jedna osoba, nego se timski radi. Pa si tako i ti timski radio na Nečistoj krvi, je li tako? Jesam radio sam tako na Nečistoj krvi. Radili smo, to je bila adaptacija u pitanju. Mislim, to su, znate šta, najbitnije kontinuitet u svakom poslu i kada kontinuiteta nema, teško se možete razvijati zapravo, jer se razvijate negdje u svom svetu koji je unutrašnji potpuno odvojen od onoga što se događa napolju. I zato je između ostalog i filmoskopija bitna, zato što mi tim mladim filmskim kritičarima dajemo kontinuitet njihovog rada. Kako oni mogu postati za 10 godina vrsni u tome što rade i raditi nešto ingeniozno, ako nemaju kontinuitet i nisu imali gde da vežbaju. Tako i mi negde kada stvaramo danas, pravimo nekakav kontinuitet i možda ćemo za 10 godina zaista imati nešto, nekakve rezultate koji će biti prepoznati i ovde, a ne samo negde preko. Da, hvala vam mnogo na gostovanju i želim vam sreću da se prepoznaju ti rezultati. Hvala vam.